Kaže komšija, kaže kako vam je dobra sejalica, kaže sve su, kaže vrste prave. Jedna do druge, kaže sve je tačno u razmaka. On ne zna da to nije sejalica nego da je valjak. Ova mašina, znači ima dvije funkcije. Može da se koristi i kao rotodrljača, a može da se koristi i kao obična drljača. Samo ne uključite kardan ko Marko malo pre od 1 metar. Pozdrav dragi prijatelji, evo nas da posejemo ove godine malo i pšenice. Nije neka velika njiva, 15 kari, imamo još na jednom mjestu jedno 40. Da radimo sa Solisom, da zakačimo rotodrljaču. Orali smo sa Fergusonima iz razloga što je suvo. Nemam trobrazni plug za njega, da idem sada, mogu sam od komšije uzeti jer nisi htio da ga kidam još 20 radnih sati, ajde ko Solo ćemo polako uzorat s Fergusonima, a rotodrljač ćemo upotrebiti za rad i nismo uzeli onu našu od 2,5, nek smo uzeli ovu od 2. Hoćemo baš da uporedimo, da vidimo koliko snage treba za ovu od 2, koliko za onu od 2,5 i kako će izgledati rad posle jedne i posle druge, pošto je isti prenos, isto sve, jedino što je manji zahvat, ali za toliko manje zapinje traktor, nismo još htjeli da ga opterećujemo do nekih 50-60 sati baš preko mere, tako da ja i Ivan smo se s tim složili, iako su nam ljudi rekli da može slobodno da se tera, nema potrebe da se, samo ne treba pregoniti preko gasa, jer već 20 sati ima napravljeni, tako da mu je ovo neki prvi teži rad. Kada smo prošli put za kukuruzovno radili, znači ona prva prezentacija rotodrljača, odnosno proba na terenu, onda je bilo dosta vlažno i nama je pokazala stvarno dobre rezultate. Sad je suvo, znači ni sad nisu idealni uslovi, sad je previše suvo, vidjet ćemo sad kako će ići i šta i kako, tako da eto, i mi imamo očekivanja, ali ne možemo znati dok ne budemo radili, tako da eto, krećemo. Evo ga, krećemo. Fantazija, barem za sad, dosta je krupno, ali kod nas je ovdje ova njiva dosta suva, te i nije moguće baš da se uradi kako treba. Sad je ujutro spala malo i kiša po ovoj suvoj zemlji, znači blaga kišica, tako da je i ona dodatno upropastila ovu zemlju. Malo kakav je gore traktor, šta se dešava gore. Ima dovoljno sitne zemlje. Znači ima, ali nisu idealni uslovi kao što sam rekao, znači za rad, međutim ona radi super što se tiče toga. Ne znam sad je li ovo tera Marko prvom ili drugom u srednjem rangu, ali pretpostavljam ovako po mom da je prva. Traktor baš ne osjeća, znači ja čujem uživo po zvuku da on radi, tako reći, bez nekog opterećenja. Naravno postoji opterećenje, ali nije mu preko kapaciteta. Evo, kao što vidite, znači to je lepo. Nije baš idealno, ali rekao sam, znači to je zbog naših uslova u njivi. I namjerno smo zakačili ovu dvojku, znači nismo htjeli 2,5 metra, zato što je da ga razradimo kako treba. Je sa noževima, znači nije sa klinovima kao neke, tako da ona seče zapravo, a ne razbija mehanički, tako da bolja je od većine ovih polovnih što možete kupiti.
ćemo morat preći još jednom, 2 put. Vidjet ćemo, razmislit ćemo, što je onaj predviđena pređe samo jednom. Ali moguće je da ćemo preći 2 put, da bi... Znači, na 540 obrtaja kardana, znači nije 540 eko, onaj... Znači, pri nekih 1900 obrtaja motora ima 540 obrtaja kardana. Piše to gore sve na displeju kod njega, tako da... Ono što je zanimljivo jeste da je kiša pala po ovom oranju našem, tako da je odozgo sloj, deluje kao da je vlažno ovako sad kad ja gledam na snimku. Doduše uživo malo drugačije izgleda. I vama sad deluje ovako kao da je vlažno, ali nije, znači suvo je mnogo. Kao što znate, ovo jeseni nije ni padala kiša, tako reći nikako, barem kod nas. Evo malo gore da vidimo opet. Naša 75-ica bije, temperatura lagano, a ne osjeća, a? Dobro. Da, pitali ste me je li Zetorov motor, pošto ima Zetorov zvuk. Nije Zetorov, radi se nalika, ali ima neke Zetorove korene, ispričat ću vam to kad budem radio recenziju ovog traktora. Pa to je super, a? Šta vi kažete? Ima krupnih busenja, znači, ali je... Ono što bi ja možda promijenio, malo bi povećao dubinu, po mom, ali otkud znam, nemam pojma. Možda i ne mora. Vidite kako ona izravlja, znači ovdje one bregove i ovo sve. Marko namjerno beži, neće da izravlja skroz ovamo, da ostane malo ovdje kanala za odvodnjavanje, pošto njima malo problematičan po tom pitanju. Drljača super. Neću da vam pokažem negdje i dubinu, onda kad on bude. Sada, kad sam prošli jedan krug, možda bi za 2-3 cm podubio, jer sam išao prvi krug malo pliče, zato što smo imali pored kraja ovu brazdu, odnosno kanal od brazde, koji je nizak, tako da... Aj pokaži malo vam dubinu. Malo. Ovako nije ona, vidiš, dovoljno. Ne treba ići previše, pšenica na 2-3 cm da ostane to isto. Reci mi kako je nosi. Ovu nosi, znači nosi i onu lagano, nema problema. Pa dobro. Ovu nosi, mislim ne zapre ništa, jer kad ja dodam gas, nožni, kad je već on u nekom radu i dodam nožnim gasom, primi ko da nije uključena. Vidim ja da našta za njega bi idealna bila neka 2.20, 2.30, ali tako nam je. Dobra je od 2.5, malo je, ona mora se voditi račun pored međa, pošto mi nemamo njive koje su od 5 hektara, pa uđeš, kreneš s jednog kraja, ideš, nego svugdje su na međe i onda mora se voditi. Jedino, znaš šta će biti dobro ova od 2.5? Što će ti točkovi biti, ja sad morao da spustam na ivicu, sad će ti točkovi biti ovamo, znaš, bit će mnogo jednostavnije. Pa dobro, ali opet bi bilo za brdo lakše da ima neka 2.20. Ići ovdje po međi komšinom, zato što mi je lakše da ne gazim tamo.
smo povećali dubinu. Ne znam da li se primećuje. I sad već je drugačije i traktor reaguje i već znači osjeti se da više zapne po zvuku. Ali opet je to u opsegu prihvatljivo. S obzirom kako je suvo, ovo radi super. Evo jutro sam baš radio s frezom, dobro je. Jutro sam baš radio s frezom i ne može ništa da uradi, mnogo suvo, znači ispadaju ovako busenje veliko. Baš zeznuto. Da mu je temperatura dobra, da ne podiže. Lepo se ponaša, ide dobro, tako da. Kao što vidite, ja ne znam, ovo više nema poente snimati, jednostavno radi dobro i to je to. Sad pogotovo ovako podešenom dubinom, sad je pravo. Ovo je bilo malo poplitko i ja sam to odmah video, znači rekao sam i ubili smo sad. I sad kako je malo i dublje, malo lepše i radi, tako. Marko turira malo da pokaže da ima snage. Nema dima kao što vidite. Znači, bitno. Malo uživajte ovako u radu mašine, šta da vam kažem. Motor nije previše bučan, generalno lepo je izolovan ovaj ausput, lepo urađeno. Tako da vidite ovdje sad ovaj kanal da su prošli prednji točkovi, da vidimo šta će da uradi ona, da li će da izravnja ona, prošli put smo vidjeli da ona radi to dobro. Evo vidite, znači poznaje se blago udubljenje, to je ništa, znači vidite kako je tamo bilo, tako da ona je za te stvari bomba. Kaže Marko da nije možda mnogo duboko, nije, znači tek je taman, po mom mišljenju, sad zavisi ko kako, neko to voli da uradi 3 santima, samo da sakrije seme, ali ipak mora uraditi, sad ima lepe dubine, tako da i ovaj valjak je super, odličan. Vidjet ćemo kako će se ponašati kako će se ponašati sejalica po ovome, znači to još nismo probali pošto mi imamo laganu sejalicu. Ali to trebalo sve da bude u fullu. Zadržava bucenje, da ne promiče i da ne prolazi ovamo i dodatno ga usitnjava, jel? Kao što vidite, ova osa ovog valjka stoji ovako, znači da je dubina malo povećana, tako da meni je ovo pravo.
kasnije, znači to ćemo snimiti, vjerojatno kamen ili nešto, tako da bit će i to na kanalu uskoro. Evo Marko tera drugom sad. Znači to ti je u rangu treće spore Fergusonove, tako negdje. 5,5 na sat, 6 na sat, tako nešto. Mu sada zna. Evo hoću ovaj trak da proba, vidite. Pa i nešto si toliko i ne primeti razlika. Desno je druga, u tvari prva i druga. Tako da otkud znam, ali terat ćemo prvom sad za sad dok ga ne razradimo. Ono što možda se vidi jeste da ima dosta ovog busenja tvrdog, vidite koliko je to tvrdo, znači nema šanse da ga presuvo je normalno, prošli put je bilo mnogo vlažno, a sad je s druge strane presuvo, znači nema šanse rukome da ga zdrobi. Kako ga ona zdrobi i na ovu, da kažeš, granulaciju, ne znam, evo vidite, znači evo i ovaj, nema šanse, evo ovdje će ovo da pukne sad, ali nema šanse, znači baš je suvo. I nadamo se ove godine, znači posejat ćemo pšenicu i ovako suvo, pa džaba što Vučić spušta cenu, možemo spuštati, znači džaba, kad bi bilo mi bi opet sejali seljaci, a šta ćemo, eto. Evo blica Marko, blica. Mogu da kažem da sam svetlima prezadovoljan, znači sijaju, ubijaju. Ali pričat ćemo u recenziji više, sad samo malo. Ovako neke impresije moje. Sad mogu da kažem, ovo već što drugi put prelazi da je bolje. Znači ima jedan deo koji hvata drugi put. Tako da ćemo možda mi prijeći, ali vidite već da nema toliko krupnog busenja. Evo, ali vidite da je suvo, znači. Dobro, sad ovo i nije, ovo je relativno, ovaj deo i nije toliko. Evo ga, rešio Marconi da prođe još jednom. Evo, kao što vidite, sad je tek fullova, jel stigla je da usitni, sad ide drugom, ja mislim. Ovako po brzini, kao da je, znači, skoro treća spora Fergusonova, tu negdje. Evo vidite se, znači sad, gledajte razliku između onog i ovog, sad se vidi. I opet, da kažem, ima ovdje ovoga, vidite, nema šanse da će suvo. Evo vidite, sad je fantazija po pitanju rada, prešli smo 2 put, zato što su uslovi loši. Ali čak i sa jednim onako je bilo dobro. Kažem, radio sam s frezom, prelazio sam 3 put i ne valja. Jutros. Tako da.
će se snaći na okretanju. Isključio je kardan, to jest podigao ručku kvačila kardana. Da vidim sad hoće li otići sljedeći trag. Okrećemo se u komšijinim njivama, to sam već govorio, znači da je kod nas komšije mnogo dobre u cijelom našem, dobro ima izuzetaka, ali generalno su svi dobri u proseku. I okreću se i kod nas u njivama i mi, znači samo kad se ne pravi neka šteta. Evo sad konkretno kukuruzište, znači ništa ne, ledina. Tako da, evo malo i odavde, perspektivu. Drugom, znači nema potrebe da super je uradilo, evo vidite. Svaki ovo gdje je jednom pređeno je dovoljno dobro. Ali sad je ovo fantazija, tek sad je fantazija, što bi rekao Marko. Ove rotodrljače, znači, može se kupiti solo mašina, bez ovog modela. Može se dodati ovaj paker valjak ili neko zove i Cambridge i može se dodati kavezni valjak. E sad, to ako budem pravio recenziju mašine, ja ću to da ispričam sve vama. Koje je još dodatna oprema, ima ova letva za ravnjanje i tako dalje. Isto mogućnost izlaza za sejalicu, znači pozadi, da se odmah u jednom prohodu i seje. E sad, naravno možda uzmete CMR-ov ili Comerov reduktor, sve zavisnosti od toga šta želite. Kaže komšija, kaže kako vam je dobra sejalica, kaže sve su, kaže vrste prave. Jedna do druge, kaže sve tačno u razmaka. On ne zna da to nije sejalica, nego da je valjak. Ali dobro, sad čovjek nije znao. Evo Marko da uradi ove vratine ovdje. Ne znam zašto sad radi vratine kad treba da odradi ovu ovdje sredinu, ali otkud znam. Pustit ćemo ga da radi kako on želi. Izražao Marconi, vidiš kako ga izravno sad. Ova mašina, znači ima dve funkcije. Može da se koristi i kao rotodrljača, a može da se koristi i kao obična drljača. Samo ne uključite kardan ko Marko malo pre od 1 metar. Zato se i zove rotodrljača, i rotira i drlja, znači dve funkcije. Evo ga ljudovi, završavamo polakcije. Što bi rekao naš narod, vode. Kako ravnja sad ovdje ne bio sklad. Ova je pista. Znači za avione ovdje samo neke malo manje. Što bi rekli naši ljudi, ima frezevine preko 20 santima. Evo viš kako ga je naučio Marconi.
Šta kažeš Ivane, kako izgleda? Pa fantazija, ja mislim. Stvarno je dobro. Jel fantazija, ti si stručnjak. Pa dobro, ja sam stručnjak za fantaziju. Ispalo je stvarno dobro. Ono je činjenica do određene mere rotodrljača uradi sad dalje i ne valja da se napravi prašina, a ovdje je bilo baš mnogo suvo, sjećaš se kako je bilo juče, eto izvaljivalo da je stvarno... Pokazao sam ja sa grumenom zemlje, sve se vidi. Što kaže ovaj grumen zemlje, udariš u beton i on ne da prsne, ali vidi. Stvarno je ravno. Koliko možda se uradila, eto. Uradili smo, uglavnom, stvarno sam zadovoljan, traktor ovu nosi, baš lagano nosi, znači ne vidim da zapinje ni drugom u srednjem rangu, znači nema nikakvih zatezanja, nosit će lagano i ono od 2,5 metra. Podrazumijeva se, ne treba zavaliti. A neće nosi baš lagano, ali nosi. Ali znaš šta je, znaš gdje je problem? Problem je što god je rotodrljača šira i svaki priključak što je širi, onda dolaziš na neravnine, jer kod nas su njive male i sad kad onaj krajnji deo upadne na jednu stranu, onaj na drugu i kad sredina dohvati gore do šasije skroz, to podrazumijeva da mora biti zategnuto. Ali zato stepena prenosa ima 12 komada, znači 12 brzina, pa ti izabereš, brate, onu koju može da nosi. A reci ljudima koliko je velika ova njiva. Ovo je ogromna njiva, vidiš kolika je njivetina. Ovo je ogromna njiva, cijeli neki 17 ari koliko ima, tako mi je. Znači 0,17 hektara, da ko ne zna. Ali mi smo se igrali malo polako, malo razrađujemo traktor, malo snimamo, malo, eto. Da je bila ova od 50 ari, čini mi se za isto vreme bi je uradio, ali da nije snimanja, ti kažeš stani, ja idi malo sporije tata da snimimo ovo, ajde ono, dobro, mi smo išli tako da napravimo, uglavnom ide dobro, zadovoljavajuće. Da, ovom prilikom iskoristio da pozdravim sve naše verne fanove koji nas podržavaju, da se svima zahvalimo na čestitkama za traktor, jer mnogo je se njih javilo preko naših videa, mi smo nekima odgovorili. Ali ne možemo stići kad to ima preko 1000, možda 1500, 2000 komentara različitih na raznim snimcima. Mnogo je teško stići da se to sve odgovori. Ja što sam stigao, odgovorio sam kome nisam. Evo ovom prilikom pozdravljam i sve, svima se zahvaljujem. Živi, zdravi bili i da i u vašoj kući se kupi nov traktor i u zdravlju da ga koristite. Pozdravio bi još našu rodbinu u zapadnoj Evropi. U gradu Romontu imamo našu familiju Andriće i Stefanoviće i njihove prijatelje koji su nam bili, pored ostalog, i malo i pomoćnici u celom ovom našem poslu, jer su nas donirali nekim uređajima za snimanje. Hvala im, srećno im bilo da ih u zdravlju vidimo. Evo da ovom priliku da iskoristim da pozdravim i naše ljude iz agromehanike iz Boljevca koji su nam izašli u susret u svakom slučaju sa svim onim mašinama koje ste vidjeli u prethodnim klipovima, koje su njihove ova rotodrljača, onda skupljač, hoće reći balerina, malčer, šta ima još, rotokosačica DKF-ova od 5 diskova. Eto, i ovom prilikom da pozovem ljude, kupujte domaće, mi smo zadovoljni kvalitetom, eto, to je. Pa kvalitet je zapadni, iako se proizvodi u Srbiji, dakle to je činjenica, je realna stvar, ko neće da veruje, znači šta da mu ja radim. Mnogi ljudi kažu, evo za rotodrljaču imao sam komšiluk koji imaju ljudi polovne zapadnoevropske rotodrljače i kad su vidjeli, kažu što se tiče izrade i onoga vizualnog što se vidi, to je maksimum. Znači nigde nije ostavljeno nešto tanko, nežno i tako, sad oko cene, kad pogledamo cene zapadnoevropskih, one su još i veće, tako da o tome je suvišno govoriti. Mašine su malo poskupe, ali su kvalitetne, tako da je bolje da budu skuplje i kvalitetnije nego da su jeftine, a da ne valjaju. Pa ja znam samo ono pravilo pokojnog djeda, kaže nisam dovoljno bogat da kupujem jeftino stvari. Znači, treba uzeti ono što je kvalitetno i kad uzmete, znate se ga uzeti na neke duže staze. Eto, još jednom pozdrav.